Kao što rekao malo čas, sada ćemo najaviti 8. međunarodni festival saksofona u Srbiji, Belgrade Saxperience, koji počinje danas u Beogradu i trajaće do 1. oktobra. Tokom trajanja festivala publika će moći da čuje zaista najznačajnije strane i domaće saksofoniste u raznim muzičkim žanrovima, od džeza i klasične muzike pa sve do elektronike, i to je povod da ovog jutra porazgovaram sa jednom od učesnica festivala, mezzosopranom Anom Radovanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Sigurno su svi ljubitelji saksofona željno iščekivali ove dane koji su pred nama. U čemu će sve publika moći da uživa narednih dana? Pa ja verujem da svi željno iščekuju ove koncerte, s obzirom na to da je prošla godina bila tako kakva jeste. A večeras će publika imati priliku da na otvaranju čuje jedan austrijski duo, Avido duo, koji je interesantan spoj saksofona i harmonike. U sredu 29. septembra u svečanoj sali Skupštine grada imaće priliku da čuje kvartet saksofona iz Pariza, Morphing Saxophone Quartet, jedan od najpoznatijih kvarteta saksofona. U četvrtak nastupit će duo Vibrance u ustanovi kulture Parobrod, Milan Savić, direktor festivala, i moja malenkost, gdje ćemo izvesti premijere srpskih kompozitora, kao i još neke kompozicije drugih srpskih kompozitora. A u petak na zatvaranju u Dorča placu imat će priliku da čuju italijanskog saksofonistu Damiana Grandesa u spoju saksofona i elektronike. Da, kao što rekao ste, bit će premijera kompozicija za saksofon domaćih autora. Pa koliko se komponuje u Srbiji za saksofon? Pa evo, zahvaljujući festivalu Belgrade Saxperience, sve više i više. Tako da u četvrtak ćete imati priliku da čujete 3 premijere za glas i saksofon, kao i još neke kompozicije koje su već ranije nastale, ali eto, trudimo se da stimulišemo nastanak dela za saksofon. Da. Hoće li biti nekih prilika za neko neformalno druženje učesnika festivala i publike, kao što je to obično slučaj? Pa, ove godine bit će prilike na zatvaranju u Dorčev placu, dakle posle koncerta bit će prilike za neko neformalno druženje. To je ove godine malo otežano s obzirom na ovu epidemiju koja je u toku, ali evo, uspjet ćemo na otvorenom nekako da se organizujemo da i taj deo bude zastupljen i ove godine. Da, što se tiče početka koncerata i programa, ja verujem da zainteresovani slušalci to mogu proveriti na sajtu Belgrade Saxperience, ili postoji neki utvrđeni odnosno vreme kada počinju koncerti svaki dan, ili se razlikuju? Pa sva vremena mogu vidjeti na oficijalnom sajtu belgradesaxperience.com, to je možda i najbolje, da ne bih sada ja govorila, to se zaboravi, ali prosto na sajtu sve piše, tako da eto, to je možda najbolja opcija. Obično koncerti počinju u 8 sati, osim četvrtka kada je koncert u 9 časova. Da, pa dobro, eto, siguran sam da će svi ljubitelji saksofona zaista uživati narednih dana u Beogradu, a vama, Ana, želim svakako jedan... Ja bih samo morala da pomenem da dugujemo veliku zahvalnost Ministarstvu kulture i informisanja, Kulturnom institutu i Italijanskom u Beogradu, Austrijskom kulturnom forumu, kao i Sokoju, tako da bez njih teško bilo moguće. Da. Ali ipak ste tu i kažem još jednom, želim vam veoma uspešan nastup i veliko vam naravno hvala na ovom uključenju. Hvala vama. Prijetno.